Hvala svima što su konačno izdali album, jer ovaj album sam čuo, sam demo snimke, pa ima jedno 5 godina. Uradili su jedno 3-4 pesme tada. Poslali su mi, slušao sam, bio sam pozvano, snimajte, snimajte odmah što pre. Evo, 5 godina kasnije su radili album konačno. Velika podrška momcima, volim to što rade. Dugogodišnji smo prijatelji i nadam se da će još dugo godina da rade ovo što rade. Na način koji rade, a to je dobar, smooth reggae koji njima leži i koji oni vole da sviraju i da prezentuju na pravi način. Tako da sve najbolje vam želim i puno zdravlje i uspeha s ovim albumom i da što pre snimate sledeći. A što se tiče mojih akcija koje radim, ja sam član grupe Naked i REFM, a što se tiče Nakeda, sad smo bili na turneji Južna Amerika, imamo Nemačku u planu, za mesec dana snimamo 4. album, posle toga idemo u Seoul, tako da world music scena, a tu i ekipa ovaj Smoking Soul pripada, ima veliki potencijal, veliko tržište i ono što mi nosimo odavde iz Srbije je jako priznato, ne samo u Evropi, svuda u svetu, i ljude strašno zanima koliko su muzikalni i šta to nosimo odavde. Tako da mislim da zajedno radimo dobre stvari, onako radimo na tome da muzika ukloni sve granice i proširi sve vidike na celu planetu. Hvala.